За тито звецејњелем проблем естетики, але хоротах тора доприноши розвоју и други хоротох. Понеже превенција за титосци перши крочај гу доброму здравију, треба промовувац добро информување, здрави стил живота, правилна костирање и одвитујуцу физичну активност. У руским керестуре децом ше понукају вели спортски активности, меѓу котрима и карате. Karate dava korekciju pokretov, rozvivanje muskulatúroch, až i doktore, kotri već raz sme bešedovali s njima, plivanje i karate, keď by mohlo u tých skorejších rokoch, jak i toti, co je teraz, čo še barže rozvívajú mini školy, alebo do tých skočkov, co je u kerestúre otvorené, znači aktívny prebúvania za to čas i vežby oblikovanja, že by deci mohli mať pravilný rozvoj organizma. Керестурски каратисти мају тренинги 3 раз до тижня и кеше гу тому додају години физичного воспитања у школи, по словох нашо особе шетњин като достаточни активности за постигнување физични кондиции за розвој моторики, спортского и змагателного духа.